Evo sad, ja sad je, je zvonila da idem u školu. Idem u školu, pa vratim u školu, idem za autobusom. Evo, idem u biblioteku da igram za mamom. Koji si dobila broj? 66. 66. Gde će biti bolje? Drugi. Reci mi, gde radiš svoj domaći? Udi! A snogo mi kjevi! Kuće do kuće ili kontiner do kontinera. I upatimo i ostavimo u prevoz. I oni nikad nisu izašli iz kapa, a malo mu je bio teško. Plakali su, nisu hteli da ide. Upatiš njenu nastavnicu crnogorsku. I da joj kaže, samo malo se obrati pažnje, ako može da nam je spremi. Ali vi čitaj slobodno. Boban, ton, se. Bravo. Ne smiješ se udati, morat ću te pratiti nego da završi školu. Si rekla ćeš da budeš učiteljica. To voliš, jel?